odlučujete se da ćete naravno roditi dete bez obzira na stav oca. Ja sam sa tim veštačkim oplodnjama počela već u 48. godini. Ali ja prosto nisam mogla da pomirim u sebi nikako to da neću imati dete, jer sam jako želela. Žao mi je bilo što Darija neće rasti uz oca. Porodica u kojoj sam odrasla je disfunkcionalna porodica. I kad sam plakala u životu, ja sam umela da isplačem tu tugu. To je najlepši moment u mom životu. Na terapiji, sreda u 21. Samo na Blic televiziji.